Svih, odnosno 7 biračkih centara sa 23 biračka mesta su zatvorena u 19 časova. Izborni dan je protekao bez ikakvih problema. Jeste bilo nekih pretpostavki da nekakvih sumnju stvari koje su se javljale, ali u saradnji sa policijom i tužilaštvom sve je otklonjeno, tako da mogu reći da izborni dan protekao bez ikakvih problema. I iskoristio bih priliku da se zahvalim i biračima koji su u ogromnom broju izašli i svim ljudima koji su učestvovali u ovom izbornom procesu u ovoj opštini, koji su doprinuli da zaista bez jednog incidenta protekne ovaj izborni dan.